Sredit ćemo prasac. Jedan pošteni, beli prasac. Nećete vi meni više smisliti zbog vas, nego zbog onog tata. Gledao sam vas kada je tata umao. Bila je jedna tako histerica komedija, da se vidite se i nešto plakala. Strivale su i zove, gledaju žalostno pred svetom, jel? Čihajan! Rekao sam da pogurite se. Ako više goli budu cvjerenom roditi. U ostalo nije to mjesto za vas. Kisa, ja se njega bojim, pa taj skroz nenormalno. Šta je ja nenormalno, je? Eto, vidjet ćemo mi ko je nenormalno. Poštovani mizerije, poštovani mizerije i mizerčići. Brana, sine! Potrudit ću se da mi ove uloge odigrate pošteno, makar vam krv udarila na oči u nedostatku suza. Dobar gospod! Sada će se ovaj pastos završiti pošteno i da ćete vas, Dečik Kajan, postati svesne koga ukopavate i zašto vam je tamo morao da se reši. Kad izbrojim na tri, počet ćete da slimite. Ali tako da slimite. I upadljivo ću da vraćam scenu ako vidim da ste površni. Ja se. Pošto ste vidim spremni, molim da počnemo. Tri, dva, jedan.